Evo, dok su vremena krenemo u tu borbu za bodove, za razliku od prošlog dela, mi smo sada igrački malo stabilniji, malo brojniji. Kao što znate, došli su nam šest mladih igrača iz Kine, koji imaju kvalitete koji mogu da igraju u ovoj našoj ligi. Zajedno sa ovim našim momcima očekujem daleko bolje polusezonu, bolje proleće. Radnički po tradiciji bolje igra kada je proleć u pitanju. Idemo utakmica u Kragujevcu sa Imenjakom, koji je takođe u nezavidnoj situaciji i njima je biti ili ne biti. Tako da će utakmica imati baš velikog značaja. Mi jesmo posljednji na tabeli i male su šanse da se izborimo za opstanak, ali nam je želja da u ovoj polusezoni pružimo maksimum i da pokažemo da ovi momci znaju da igraju fudbal i da ovaj klub zaslužuje da se nalazi u ovom rangu takmičenja u kom igraju najkvalitetnije ekipe iz ove naše zemlje. Tako da, kažem, očekujem jednu jako dobru, tvrdu i tešku utakmicu. Voleo bih da, s obzirom da je prva utakmica proleće, da nismo od početka bili kompletni, da nas je malo ovo i vreme omelo u onoj kompletnoj pripremi, ali šta je tu je, i drugi su imali takve slične uslove. Kažem, idemo ekipi koja je slično kvaliteta kao i mi i voleo bih i očekujem dobre rezultate.